Moje dve, Sara Jovanović i Nevena Božović, dolaze u emisiju VIP Room. Dobrodošle. Spremanje može da počne. Neizostavni detalj kod moje dve je crveni karmin. Šta ima čarobno u crvenom karminu? Šta ima čarobno, Saro, kaži? Otkrivam što ima čarobno to u crvenom karminu. Kažu, ako ne možeš da ih pobediš, pridruži im se. Zakon jačeg je presudio. Čekajte ovako da se implementiram ovako. Pa to je to. Dajte se nam velike aplauz, može? Devojke, dobroveče, dobrodošle. Dobroveče. Tebi nije prvi put ovde kod nas. Nije. Već si se navikla. Meni prvi put. Jo. Ja malo trebam. Ali mi tvoje lice zvuči poznato, pa ti je sve jedno dobro. Hvala. Jesi dobro? Odlično. Odlično, hvala. Kažem, nismo uspjeli mirno da je pozovemo, da nam se odazove i da bude sa vama ovde na sceni. Vrlo je zauzeta, kažu. Zauzete u velikim obavezama, ali će nam se priključiti već prvom prilikom. Evo, pozdravljamo je. Evo, mi je pozdravljamo. Ako stigne, nek se priključi tokom emisije. No, to nas neće omesti da ipak za početak ovog razgovora čujemo tu našu pobedničku pesmu. Nene, prvo da spitam, čuli ste ove godine ne idemo na Eurosong? Da, nažalost ne. Ja sam veliki fan Eurovizije, tako da mi je jako žao, ali donekle i razumem zbog čega ne idemo i da je to veliki... Ja ne razumem. Ja mislim da je uvek vreme da se peva. Ti? Pa ja mislim isto. Ja sam veliki fan Eurosonga i dečijeg i za odrasle, tako da mi je baš žao što nećemo imati predstavnika, ali nadam se sledeće godine možda hoćemo. Eto. Ja sam rekao, uvek treba da se peva, zato, Daniele, molim te, nismo onemogućeni, iako Mirna nije ovde. Dajte jedan aplauz da čujemo tu pobedničku Eurosong pesmu, a vas dve nekako malo jedna, malo druga, taj Mirni deo. Evo sad ću ja odmah da se iskradem odavde. Ljubav ne postoji, kažu, lažu, nemoj da skloniš, kad on je tu. Ljubav za život ceo i posle još sa njim, znaj bit će to. Pitaću te ja za godinu, hvala vam. Dami gosti.